Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Sada ljudi nešto zanimljivo. Reakcija psa na stan. Alo, Narcisu, ne gleda sebe. Opa, odmah spavač, no. Nije što ti spavač. Ja, on će moći tu da se podlači ispod voca. Šta je? Šta je Lifty? Stiski te, Dasja. Šta je, ovo što si uzbuđen? Ne, ne, počeo se zavlač. No, no, nemoj ići tamo. Dođi, dođi Lifty. Sviđa mu se stan. Kako se boji svega, pa nije ti ovo slon, brate. Ali ga stavimo na krevet govorit. Sviđa mu se krevet, a? Aha, WC ti se sviđa, WC. Tu isto neš ulaziti. Ja se stigali učerašnji pip, jako se najao, nije mi dobro. Al, sad u ovom stanu, nema više prijedanja. To je to kraj. No, nov stan, nov čovjek. Nov stan, nema sofa. Kao i u prvoj epizodi na ovom kanalu. Moram popijem sad sav sok pre Beograda, jer sve gore nema soka u Beogradu. Nisi popao na sto, nisi bilo pravo. Ej, šta je bilo? Ko to dira? Što sam rekao da to da se smije dirati? Je smije biti na tom stolu? Džubre, malo bezobrazno. Je smije biti tu, no? Je smije biti tu? Šta je? Pa se svađati? To, ovo je novi stan, onda nema svađa. Sviđa mi se novi stan. Znači, jedan od gocnih snova je bila da bude dizajner interijera. Ne, interijera. Ona je uvek kukala u prošlom stanu da je loš stan, da ne može ništa kao kreativno da se izrazi. Ona je jako teško bilo. Sad kad sam došao je stan koji se njoj sviđa, sad kad to goca sve preuradi, to će biti milina. Ma da ja sam već zadovoljan. Pa ne znam gde se šta nalazi, razumeš? Ulje, ne, šta grize, brate. Da, to je to. Hlad. Doći. Doći. Znači, u životu ga nisam vidio zbunjenijeg. A već vidim za dva dana kad krenem da pravi red, znači. Nerad. Nerad, da. I da, god se da je jež. Jež je ostao u stanu, starom. Zašto nisam mogli da ga nosimo, nemamo kola. Išli smo skuterom. Namestili smo sve lijepo za večeras. Ne, ima on hrane, vode se. Brat, on ima cijel stan za sebe. Sad će on napraviti žurku tamo. No, kad dovede neke ježice. A koji je razlog zašto sam stano došao, stvarno došao da spavam? Možeš priznat? Hoću. Tamo ima buba. Znači videli smo bubu iznad kreveta pre neki dan. Oca sinoć nije spavala. I da ja se probudim ako sve noći kao, gde je buba, sad će ljubim, gde je buba, ne smijem pošta. To je razlog zašto smo danas uzeli stanovi. Odmah danas. Njega niko ne razumije, njemu jako teško, jer su to previše stvari odjedno, znači previše. Ovojte, njemu je jako teško, više se ne grize, sad je jako dobar. Drami malo, mala drama kvin, ali... Kako je pogleda, mrzima što se uzme novi stan, tamo se nakon na prošlo. Tamo može se kriti za kreveta. Ćemo raditi krevet reveal. Oćemo. Krevet reveal, šta sve se krivo ispod? Priznaj. Znači, mrloče kreć. Viš da gledam, ako saj daj. Dobar kjer, dobar je kolebac. Stvarno. Ti dobar neki. Ti dobar kolebac. Ojoj, ti ježem život. Nemam plakati. Što plačeš? Smrdi Dario. Nov stan, novi mi. Ti njega ne razumeš. Ja ga razumijem, ja kad sam bio mali, ja sam bio plači pip. Znaš. I na šta si plako? Na sve sam plako. Ja sam zbog toga ti ostala tužna obrvica. Težak život. I težak tvoj život. Lik toliko dravi, brat. Sad ovdje nam pojede zid, ja ću plakat. Pojeć. Nemam god sto da vidim. Kako? U metalima sam čuo da u zidu ima proteina, kalcijuma, magnezijuma. Pazi, ja to... Znači, toliko sam u komentarima saznao da ima stvari u zidu, da ću početi ja jedan kreć. Nešto, brat, da mi je... Mogu li... Neći su krepa, dete. Ubit ću ga ako neći su krepa. Ljudi, hlad je razbio nešto sa stola. Pošto vas pitaj ga. Hlad, šta je to? Šta je to bilo? Šta je to bilo? Če, ladno, njih je razbio, vrate. Njih je razbio ovo. Strašno. Ubiće nas nova gazdarica. Mislim da mogu da sastavim sve, okej. Neće primijetiti. Ule, kao se ništa ne desilo.
Neće ništa gazdarica primijeniti. Ej! Dario, šta si ga pustio? Ne mogu se ja odselim sam u neki stan. Ovo ti ljudi slave što su se mi uselili. Hvala komšije! Na predivnom je vatrometu. Evo i Ker gleda i uživa. Hvala komšiji na vatrometu. Šta se kaže komšijama? Šesti bivo. Šta, evo, ja pričam s Kerom, brate. Mene zanima da li ovo gledalo me čini mršavijem ili debljim. Ko? Mogu ti reći. Šta je znokal napicano? Da. Piše mi se curiti. Novi stan, novi ljudi, novi Kerovi. Šta gledaš? Prvo spavanje. Java lijepo. Skijeli spava po nogu. No, meni kod glave. Ne znam da li se tvoje noge bile kod moje glave. Jer se liku sred noći pope na moju glavu. Počinjemo dan. God sam uvalio da montira. Ja idem, neke stvari što zaboravim da onom stanu, još neke par stvari da uradim, sitnice da pokupim. Kako izgleda čovjek od 2 metra koji je upravo kupio majicu koja ima vjerojatno dobar broj? Hell yeah, bro! Hell yeah! Kupio sam majicu 5XL. Nek ide život! Ne sviđa mi se. Iz nekog razloga sam htio da uzem oversized majicu, to znači da mi je... Dizla kao da mi je veća. Što najgore 5XL mi izgleda bukvalno tama. Halo? Taman mi je. Taman ti je? Nije ti velika? Nije mi velika. Oh my god, kako to? Moram uzeti 8XL majicu. Saga se nastavlja. Nije kraj. Kad odiš stan? Evo, okupam se, obrijem se i stižem. Novi stan, novi ja. Voda. Vih jede dinar. Dinar jedeš. Pusti, vidi. Šta je ovo? Ne. Miriše nešto lijepo. Neka pljeskavica. Ostim diner odavde. Čekamo gradski bus, nadam se da nije prevelika buka koju jeste, ja se izvinjam. Auto nam se još uvijek nije popravio, auto je toliko baksuzan. Osim što je mi je ukao pre, sad je povredio majstor, tj. Majstor se povredio dok je popravljao auto. Treba vam skoro nedlju danas se poravi i sad ga tek popravlja, tako da očekujem uskoro popravljen auto. Uglavnom vozimo se gradskim autobusom. Vožnja sa autobusom plus trotinet nije najbolja stvar, dosta je teško ucarati jer on naglo se koči, pomera se trotinet u sve strane, međutim do duše je najpraktičnije. Sad radimo na jednom od najvećih projekata u kojem smo mi učestvovali, jedan od najvećih definitivno. I ako sećate, ovo je još počelo davno danas kad sam imao rozu kosu. Isti smo, gledaj. A malo sam ja crveni, priznajem. Aj ti se ničeg ne bojiš, hoćeš samo da skoknem da vidimo kako izlazi kanda. Idemo se, čao. Kran da dam, gle kran. O, ovu gle kran za kameru, brate. Ajde, tu oni pevaju, idem ja da otpravam nešto. Stop right there, criminal scum! Ne možemo da obiđemo malo. Izbacili smo sa Granda, sa seta. Tu smo išli neke prve probe. Sad već to sve polako finaliziramo i za nekih možda manje od mjesec dana ćete već moći da vidite proizvod te saradnje. Pošto radimo daily vlog, malo ćemo da stizujemo. Ja, šta se dešava. Mi smo u košutnjak filmu.
Ne snimamo film, snimamo emisiju. Nisu toliko dobri glumci. Pokušali smo, dali smo se od sebe glumimo, ali nikako. Sa Kičićem smo sve veze povukli i nikako da nas čovjek ubaci u neki film. Da mi se ubaci nas da budemo youtuberi. U filmu? Ja ne znam kako mogu da glumim da sam youtuber. Kako bi to, šta trebam da radim? Pa samo budeš ti to što jesi. I čao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip, nemojte smešati like, nemojte subscribe. Studio još nije gotov 100%. Dobro, ima veličine iza mene. Malice su kratke. To ljudi, kostine probamo, malo sad izgledam kao Taja. Ja sam... Ovo je jako zanimljivo, grad smo busom. Ja ovaj ne razumem jezik, ne znam na kom je jezik. To bukvalno moraš da naučiš neki skill. Pogledajte ljudi, sjajim se ko pečeno prase. Završili smo probu garderobe. On je dobro. Ne! Danas izašao klip koji ste vi juče vidjeli ili nemam pojma kada. Kada smo prvi put prikazali stan. Iskreno baš se iznadio. Puno ljudi su oduševili sa stanom. Ovo stvarno bila dobra odluka. Sjetilo se i vama što je isto jako bitno. Ja sam odlučio što neću da komuniciram sa njim sa rečima. Nego ja i onda ćemo komunicirati. Pomoću zvukovi. Zvukovi, energije i emocije. To znači, aj se igramo ili aj nešto da uradim uzbudljivo, nebitno šta. A ovako kaže... Ono mora se smiri. Kako ti god komuniciraš sa njim, kad je dobar? Ti si dobar dječak. A kad je bezobrazan? Ti si dobar dječak. Da, brate, najgore svega stvara je tako. Što ste uradio? A ti si dobar dječak. Najsmješnije što ga ne zovem ovo što je hlad. Da. Ja ga zovem Long Boy. Long Boy. Gdje si novim poj? Ne, ostaje dinar. Ej. Znači, pare, cigare, šumrkanje. Sve najgore je pokupio što ne znam koga. Djebe. What? Da je mene išta pokupio ne bi mu svidla rebra. To je sve što ću reći. Ali šta li gleda, bre? Sve gleda moja bubica. Ona kao one babe što špiniraju. Aj, joj, najgore od svega. Ljudi, sad gledamo emisiju pre nego što je izašla. Dario i Goca su ga definitivno zaslužili. Iskreno, ništa mi u toj epizodi stalno definitivno najbolji epizoda od Radovana. Ovo je onako jedinstvena prilika da nas vidite u totalno drugačijoj produkciji, onako drugačije montaže i sve. To ima nešto sam rekao, ovo emisija nije bilo. Da smo mi ovo snimali samo za nas, bez Radovana, ne bi uspjeli. Tako da, čim izađe klip, javit ću, ne bojite se. Boji se lifta. Boji se lifta. Aj, pusti kepeški sad. Nemo nigde da se izađe, a? Boji se mi izađe. Ajde. Ajde, dežu da. Znam, sve znam. K'o da nije mogu da hoda ceo život sad prohodu. A te pzezno god. Ala, vuči lika, ne moraš i da šeteš. Sve, pusti tu očeš, brate, ne bi više video u životu. Ajde, pusti da ima, ga možemo stići. Ajde, sličica. Zapinje lika. Sklanja ga god. Stiži ga, stiži ga, stiži ga, Goc! Moraš brže, moraš brže! Golub naš neprijatelj nas je pratio. Neeeee! Nije on stvarno pobjegao, Goc! Da sve je kriv, Golub. Gde god da si, pronaći ćemo te. Stano je, naš dvoboj nije gotov. Oh, od vetra ne peku oči. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve, na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.